treba da razgovaramo. U prethodnim epizodama Kaiđuda. Čim nađemo Ali, opet ćemo da budemo porodica. Naći ćemo ga, Ali, i dovešćemo ga kući živog i zdravog. Ali! Ti nikako nisi ona. Nameravam da te zadržim u sebe. Zauvek. To mi ne odgovara, visosti. Radane, žao mi je. Ali ne! Naši špijuni u carstvu tame budno prate i traže. Ali ni traga od štita jedinstva. Ja sam sve pokušao. Možda da pošaljemo nekog tvog od poverenja. Nažalost, nema više takvih ljudi. Čak je i Jasija postala beskorisna. Lutku se kaču. Dođi! Sada idemo u lov. Ne valjala si što kvariš maminu kolekciju ljudi, ali skoro da ih više nemam. Zato si nas napustila, mama? Bila sam nevaljala? Georgije, duhe, senke! Hajde, zavibriraj sad! Nisi ti uvek najvažnija, dušo. Ne dopadaš mi se. Ali otišla sam da bih našla sebe. I znaš šta sam shvatila? Prije mi da budem supruga i majka. Samo znaš nekom drugom. To bi me pogodilo. Ali je ona odavno već otišla. Promašaj, lažnjaku. Ali ti si prava, Alisa. Pravi Kaiđudo borac. I to dobar. Imam planove sa tobom. A džinovska Roze Koala? To je Alina drugarica. Morala je da pobegne od kuće, pošto su hteli da je podnesu kao žrtvu gospodarici tame. To je zaista neverovatno, Ali i Piper. Radane, moramo nazad po njih. Ne ide se u carstvo tame tek tako. Opasno je. Senko, otkud ti ovde? Posumnjao sam da će vam opet trebati moje usluge. Čekaj, otkud ti? Kako si nas našao? Šta je to? Neki GPS? Pazim na svoje klijente. A uz malu doplatu, na primer... Ovu spravicu rado ću da vam pomognem da nađete prijatelje, ako su još živi. Ima jaku zaštitu spreda. Ciljaj mu slabu tačku, tačno u potiljak!
Dadane, pa to si ti! A gde je Ali? Spasla nas je. Nas je prebacila ovde i ostala s Megarijom. Sada mi nju treba da spasemo. Svaki trenutak koji Alisa provede s Megarijom povećava rizik da će da je proguta tamo. Šta onda čekamo? Ha! Misli da je Megarija njegova žena zato što ona njegove najiskrenije želje koristi protiv njega. Čak i da se ne nalazi u ovom stanju, treba da dobro pazimo na njega svakog trenutka. Moramo. Bolje da nam ne smeta. Obrisat ću mu pamćenje o svemu i vodim ga kući. Dobra, cica. Treba da nam pomogneš i odvedeš Nađu i Čikartija odavde. Znam da hoćeš do Ali. Samo ona hoće da joj paziš na tatu. Dobro se pazi, Nađa. Majstorice Lobačevska. Aha. Pretpostavljam da bi da pređete iza Megarini zidina. To moramo veoma pažljivo. Gavro, reci mi da nećemo samo da parkiramo ovog tenka mutanta i tražimo da nas puste. Tačno tako ćemo da uradimo. Izuzev tenka mutanta. Radane, treba da prizovem tvog starog druga Smrdišu. Bolje bi vam bilo da je štit zaista na ovom groznom mestu. Sekaču! Vraćaj se da ti ne isečem žice! Zdravo. Sekaču, lutkice moja, za mene baš si divan. Kćeri, budi se. Mama, kako sam... Čarni nam te je vratio. Ne vrediš mu više. Sad mi reci, otkud nam novac da mu vratimo? Novac? Prodali ste me njemu? Oh, šta da se radi? Vremena su teška svima, pa i nama. Čarni je ponudio dobru cenu. Čak nam je obećao da će da te nauči da uništiš stvorenje svetlosti koje nam je uništilo selo. Ćerke te skupo koštaju, pogotovo kad ih razmaziš. Osramotila si porodicu. Bila sam u pravu za tebe. Nekako sam oduvek znala. Ova tvoja darkerska odeća mi nikako ne stoji i neću da... No, lepo. Da pogađam. Ni tebe mama ne voli. Šta će ona ovde? Ne znaš? Da ti objasnim. To ti nije mama, kapiraš? Mi smo u carstvu tame, a ovo je gospodarica Megarija. Vladarka tame koja voli da gnjavi ljude. Oh, Alisa, što ne pustiš mamu da se... Malo zabavlja. A? Spodobo! Izdajniče! I tako su, pošto su mislili da je drveni konj poklon od neprijatelja, Trojanci ugurali svog konja kroz kapiju u svoj grad, a da nisu ni sumnjali da se neprijateljski vojnici kriju u njemu. Te noći, dok su Trojanci spavali, njihovi neprijatelji su izašli i uništili grad. Samo se nadam da Megarija ne čita klasike. Šta hoćeš od mene? Pomoćnicu. Nekoga ko će da se bavi dosadnim, ali važnim poslovima za moje carstvo. Naprimjer, da mi ukloni sestre. One vladaju malim delovima moga carstva. Ali koju zaveru da ukradu moj plašt tame i preuzmu veliko carstvo koje mi je obezbedio.
kao što izreka kaže, može biti samo jedan. I sve ćemo da rešimo borbom. Pobednik će da živi kao plemić i da me služi. Da, kad je reč o gubitniku, imaće čast da bude deo moje zbirke. A sad, drage moje, da vidimo ko više voli mamu. Dobro, mamica bi da smaže cicu za užinu, da odaberem brzo. Jao, kako se zvaše ono gavrino stvorenje tame? Da! Sluzavi zombi! O, kako ti se sviđa moj koščati zloduh. Zovem ga Kostolomac. Priliči mu, zar ne? Da, slažem se. Poštedi se poniženja, mala, i sama uđi u kavez. Aha, probaj da me uhvatiš. Vraćaj se ti, zveri! Igri je kraj, princezo. Ako ćeš da se predaš, samo izvoli. Pokazat ću ja tebi! Bi, mala. Nešto si meni rekla. Učutala si se. Kako ne vidiš šta ti se sprema? Ne vidim. Dobra ideja. Stiže osvetljenje! Gromov čuvar! Prizvala si stvorenje svetlosti. Prekršila je pravila. Pravila? U carstvu tame nema pravila. Mora da se ovome nisi nadala. Dete moje, izgubila si jer nisi dorasla borbi. Nisi hladnokrvna i pribrana. Tašta si i reaguješ burno. Imaš žestok temperament. Nemaš širinu koju tama zahteva. Šta onda? Treba da upotrebim stvorenje iz civilizacije vatre. Prije kad nešto naučiš, zar ne? Vaše zločanstvo, evo stiže vam dar od Tarborgova. Hoću da vidim poklon. Alisa, stigli su ti drugovi, da ih dodam u svoju zbirku. Stavi ovo među ostale sitnice. Ne tuguješ za drugovima? Zašto? To će da mi ih vrati. Pametna devojčica. A pobedniku? Sposobnost da se pretvaraš u druge će ti koristiti. Stvarno? Odvedite ljude u tamnicu.
osim nje. Megarija, oslobodi to dete. Ja sam ta koju želiš. O, draga Jago, nisi ni ti više u cvetu mladosti. Sad nas izvinite, jer moja nova štićenica treba da se pozabavi i tamnicom punom gostiju. A ja volim da gledam kako se deca igraju. Pažljivo, Megarija. Onaj veliki je nezgodan. Treba će ti pomoć. Ako se dobro sećam, ovu ruku sam uzela tvom bratu. Bila si moćna, ali sad nemaš ni pola te snage. Alisa, bojim se da će tvoji drugovi malo da sačekaju na red. Gvozdene šipke su previše izdržljive. Ne vredi. Radane, majstore Čaveze, zdravo! Znam, pitate se otkud ja ovde. Gospodarica tame me je ulovila kad sam tražio koščatog zloduha kog ste vi sredili vi. Nego, šta ima novo kod vas? Valjda su naučili da ne veruju neprijateljima. Obiđite mi novu štićenicu. Nadam se da nije popustljiva prema onoj starici. Toliko igračaka, ali počet ću ključevima. Dobro ti ide posao spasioca. Prizovemo stvorenja, idemo po Jagu i štit i bežimo. Ali ne i on. Ali, ne možemo da ga ostavimo u Megarinom zatvoru. Ne ovde. Sklonjaj se od nje, veštice jedna! Idem ja po Jagu, zadržavajte ih! Šta? Straža! Gušler legionar! Šištavko! A sad, spoko. Vreme je za akciju! Zdravo, mama! Hej, junačino! Pomozi mi! Ne! Radane! Ne nju! Kako si? Bežimo odavde! Moj plašt! Ne! Izlazim se drugovima, mama! Ne čekaj me! Alisa Underhill, ti si jedna nevaljalica. Kad ti mama sazna, bit ćeš kažnjena. Asja, sjajni su. Draga moja, uvek sam verovao u tebe. Naravno, gospodaru. I ja u tebe. Tu smo bili ti, ja, tvoja mama i neka velika roze koala iz nekog razloga. To je
bio samo ružan san, tata. Vala baš. Laku noć, dušo. Cico, tu si. O, toliko sam brinula za tebe. Hej, a što ne ostaneš ovde večeras?